I dolazi jedna medicinska sestra pred mene i rekla mi je, kaže, da moram uzeti injekciju, da mi daj injekciju. Ja sam njoj rekla, zašto ti meni injekciju da daš? Kaže, malo da se smirite. Rekao, jel moj Darko poginio? Kaže, ništa ne znam, otišao je u bolnicu. I onda mene jedan susjed stavio u auto i odveo me u bolnicu. Tamo su mi opet dali neku injekciju, a ja sam bila tako blizu moga sina, nisam ga vidjela. To nikad si oprostit neću, nisam ja htjela injekciju. On je tada imao 26.8. rođendan, kaže, ide u pričuvni sastav policije. Nećeš, bit će rata i tu treba ginuti. On kaže, znam, ginit će se, svi izginut nećemo. Ako ne pružimo otpor, onda smo gotovi svi, poklaće na sve. I ode kod Merčepa i dođe sretan, kaže, rekao mi je sutra da dođem, da ću zadužiti odor i da ću dobiti oružje. Najprije Anica i punica pokojna kažu, nećeš ići, nećeš tamo, vamo. Pa šta, ja ne mogu od sramote sada da ja ne odem sutra, a već sam se upisao, nećeš, kaže, dobro. Sjećam, ja sam bila se odupirala da ide, da sam čak lekla i plakala da ne ode. Međutim, eto, nisam uspjela. On je dobio gardijski prsluk, gardovičku kapu, automatsku pušku sa rapom, sa 5 spremnika i 2 bombe. Žute gardijske čizme, zenge, razmišljati je znao, čuvaj se, kažu, pa normalno je da će se čuvati. U to doba u Vukovaru je bilo jako puno di su išli tata i sin skupa. Na neki način stalno misliš, možda je najsigurniji kraj kraj mene. Popnem se gore, pogledam dalekozorom, vidim, krenuli su u borbenom rasporedu. Ja mislim da je bilo 5 tenkova i 5 transportera. Možda je bilo 4 tenka, 4 transportera. Mi ne otvaramo vatru, da ne otkrivamo svoj položaj. Darko kaže, idem da vidim šta se događa. Ode, ne ići, bježi dole. Više smo se bojali da će minobacačka granata od gora probiti palisadu i crijep, nego recimo kroz ovu mali taj otvor. Ne, kroz taj mali otvor je došao metak, dum dum, i pogodio ga u lijevu stranu trbuha. Skinuli prsluk, ono, ovolika rupa od traga, krvi. U stvari, prije toga mi doktor jedan kaže, nismo mogli učiniti ništa. U bolnici kaže, tamo je 50-ak mrtvih koji nisu upakirani u sanduke, a ima 20-ak sanduka složenih. Ja vidim ondje i sanduk od Darkovog pradjeda, djeda Vase. Kaže, Martin, ja sam tu grupu otpremio na staro katoličko groblje. Pođem gore, ne možeš doći da se ubiješ. Kud god pođeš, ja sam 3 puta pokušavao otići na groblje da vidim
gdje bi mogli biti. A posle mirne reintegracije, ja i Marijan Živković, što su mu dva sina poginuli, idemo na bugarsko groblje kod ovoga što je bio direktor komunalca, bio je jedan Srbin. I on nama kaže, ja imam, evo, spisak, i on nama isprinta, spisak, piše sahranjeni na katoličkom groblju. I mi na katoličkom groblju tamo otvarali smo 50-ak i mi nismo našli ništa. Bar tih što je ovaj rekao. Mi su zahtijevali da se otvaraju grobnice koje su rečeno im da bi mogli biti. Međutim, mi nismo našli, neki su našli, a bili smo sigurni da je on tamo. Sad više ništa ne znam. Evo, tolike godine su prošle, ne znamo više nikom da se obratimo. Ja vam na Svi svete ne mogu ići jer je mi jako teško, nemam onda. Palimo kod mojih roditelja i kod križa. Ali taj dan ne odemo, već prije odemo, zato što mi jako teško bude. Makar da imam groblje, ali te, možda bi onda bilo meni lakše. Ali ne znam, više to vreme prolazi, jel? Koliko je vremena prošlo, nema. Moje tate jako volio Darka. On više nije nikada riječ rekao. Samo je šutio. Sjedio je na maloj stolčici i zanjemio je. Bio je veliki za cijelu obitelj. Svi smo ga jako volili. Obitelji nestalih u Domovinskom ratu se već 25 godina nose sa tugom i boli. Potresne i emotivne priče pratite svake nedjelje u 11:15 sati na portalu YouTube kanalu 24 sata.